Elpis 50, 11 cm. Kako je lupio, strašno dobro. To. Majstor pumpa. Ha? Opa. Odličan. Stela radi. Pogledaj kako Stela radi. Ovaj je odličan. Znači Include, Zenak. Odlično. Nemam kudu vamo. Tako? Pojao. Znači, ovo je neki veliki komad, a? Ovo je neki veliki komad, jel? Strašno. Kako je dobar. Baš pumpa pravo. Ha? Sam da ne smijem dirnuti ovaj... Da, ne skidaj se ništa. Evo ga. Sam da ne idem tam preko. Odličan je. Odličan je. Kako štap radi, pogledaj. Evo ga, vidi ga. Zenak Include, Joe Breaker, 10-50 gramaža. Dajmo ovako. Da možeš? Samo još malo vamo. Pusti ga dole, ajde. Još je gutno pravo. Zenak Include Joe Breaker i Som 30 i nešto. Elpis 50, 11 cm. Elpis 50, 11 cm. Top. Vidimo se, zapratite moj YouTube kanal Predator Fishing Croatia i vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Još jednom. 30 kila. Pozdrav.